Nakon što su u martu prošle godine tokom izolacije na Divčibarama razmišljali o pranju veša, bračni par Jovanović rešio je da u decembru realizuje ideju o otvaranju vešarnice u objektu u Sinđelićevoj ulici. Kako kažu, shvatili su da je tako nešto neophodno, naročito vlasnicima apartmana u pomenutom planinskom turističkom mestu, koje u posljednje vreme privlači sve više posetilaca. U suštini mi ovde imamo industrijske mašine, imamo veliki kapacitet mašina i u mogućnosti smo da operemo veliku količinu veša, do 100 kg dnevno. Pretežno, znači, bavimo se pranjem posteljine, ali također nudimo i usluge pranja radnih odela, radnih mantila, jakni, prostirki, čebadi i tako dalje. Ja sam očekivala dosta slabiji i odziv ljudi uopšte da će se ta priča mnogo sporije proširiti, ali se brzo pročulo baš zato što je potrebno u Valjevu takva vrsta usluge. Pogotovo, znači, razvijanjem Divčibara sama potreba je porasla, a u Valjevu, kao što znate, nema perionica, možda još jedna do dve, a hemijska čišćenja ne nude takvu vrstu usluge. Interesovanje oni koji su se odlučili za dolazak u vešarnicu je dodaja vlasnice i veće od očekivanog. Žene verovatno žele da se reše najviše toga, što im zauzima najviše vremena i im je potrebno za to. Tako da je posteljina i eventualno neko skidanje fleka zahtevno koje ne može da se reši u kućnim uslovima, oni donesu kod nas. Može se uvek doneti i van radnog vremena, jer mašine mogu da rade samostalno, ali naše radno vreme je od 8 do 18 časova svakim radnim danom. Vikendom neformalno možemo doći i ostaviti veš ili započeti pranje, ali u suštini vikendom ne radimo. Sagovornica se osvrnula i na karakteristike industrijskih mašina u odnosu na klasične. Završe program za manji broj časova, to jest minuta. Ona opere veš otprilike za pola sata ili 45 minuta. Znači, brže radi, kvalitetnije, jača je. I prosto programi su drugačije bazirani na više ispiranja, više uzimanja praška i tako dalje. U odnosu na kućnu mašinu koja traje do 2 sata, 3. Govoreći o zahtjevima mušterija, Jovanovićeva je ponovila da im najčešće teško pada peglanje, što je jedan od glavnih razloga dolaska u njihov objekat. Više su zahtjevi i prohtjevi na osnovu vremena. Da li može da se to opere u roku od jednog dana? Trudimo se da izađemo u susret, ali nekad je zaista nemoguće da se ceo proces završi za jednu smenu, 10 sati. Jel ti zahtjevi su najčešće odnose na 24 sata? Jeste. I nudimo takvu vrstu usluge da bude u roku 24 časa gotovo, gde dajemo njima prioritet, ali i cena drugačija od one osnovne. Jedna od želja bračnog para je da prošire posao, što će sigurno zavisiti od interesovanja brojnih mušterija i ugostiteljskih objekata, među kojima su, kako smo čuli, i restorani. Najverovatnije ćemo se na proleće, možda čak i leto, preseliti u veći lokal i nabaviti veći broj mašina industrijskih, i imamo već par ponuda, smo poslali manjim hotelima ovde u našem okrugu, Kolubarskom, gde su pokazali interesovanje. Sagovornici istakli da dostava vrše svake nedelje na Divčibarama, a veš se vraća u sredu.